Pozdrav. Evo nas ovde na bulevaru Patrijarha Pavla. Ovo što vidite, to je smer ka Rakovici gore. A mi idemo ovde prema Topčideru. Da vidimo šta se radi. Inače, gore prema Rakovici nema radova od Pere Velimirovića pa na gore. Za sad se radi ovaj deo. Ovde da su sve tramvajske šine sklonjene. Bilo ih je ovde do pre jedno mesec dana. Ovde kuda idem, tu će biti znači nove tramvajske šine. A ovde desno je urađeno i ovo proširenje za dve kolovozne trake prema Topčideru. To jest, radi se. Još treba da se utaba, znači tek je započeto. Evo kako je ovde na krivini. Ovo ovde je onaj rasadnik koji je prolazio vuda zna. Tu je isto dobar deo očišćen. Iza sad je ovde samo urađeno ovo proširenje za tramvaj, a ovde desno treba da se raskrči za dve saobraćajne trake. Ovo je ovaj tunel što vodi gore u Košutnjak za Vidikovac i Topčider.
A evo ovde doveženo dosta šljunka i peska. Jer ovde bi trebao da bude onaj kružni tok. Ova kola što vidite tamo dolazi iz pravca Senjaka i Dragiša Mišović. Evo, tu bi trebao da bude kružni tok. I ovde je počelo vađenje ovih šina. I tu blizu je železnička stanica Topčider. Koja više nije u funkciji. Inače, ovo ovde je i stara okretnica tramvaja. Sad smo već zašli ovde u Topčiderski park malo. I koliko sam ja shvatio, bulevar bi trebao sad ovde da skrene. Ovde da skrene i da izađe na bivšu prugu. Gde je prolazio voz za staru železničku stanicu Beograd. Evo ovde još nisu slonjene ove šine. Verovatno će prvo da se radi do onog kružnog toka, pa onda ovaj deo ovde. Znači ovuda će prolaziti bulevar Patrijarha Pavla. A evo ovde nema šina. Znači ipak se sklanjaju polako.
ovdje ima dosta prostora za dve trake. Malo naselje ušuškano. Bar za sada ušuškano kad prođe bulevar. Neće baš biti. Evo je stara železnička stanica Topčider. Evo radi sat, znači kad ja snimam 25:07. Vjerovatno će ova zgradica ostati. I bulevar nastavlja tamo do novog mosta na Adi. Ima još jedno 300-400 metara. Znači zaobilazi ovaj Topčiderski park. Da, rekli su da će tramvaj ipak ići ovuda, znači on neće ići ovde gore kuda će ići bulevar, nego će prolaziti ovde kroz park. Tako je rečeno. Nema ni potrebe da ide gore. Hvala vam na pažnji. Pozdrav iz Topčiderskog parka. Čujemo se.